Dobroveče, poštovani i gledalci i slušalci. Špica je uglavnom rekla većinu onoga što bih ja u najavi trebalo da kažem, pa samo to da dopunim svojim imenom. Moje ime je Zoran Petrović, a u narednih sat vremena gledat ćete emisiju koja ide na udruženom, objedinjenom medijskom prostoru Ivanjice, dakle ide uživo i direktno na kanalu televizije Golija i direktno u programima Ivanjičkog radija i Radio Javora. Pa dakle, dobroveče svima onima koji nas ili gledaju ili slušaju u ovom trenutku. Večerašnja emisija bila je zamišljena makar onako kako bi to trebalo da bude u svim gradovima i mnogo češće nego što se to dešava u zemlji Srbiji, dakle kao emisija na kojoj će sučeliti mišljenja, a pre svega sučeliti argumente vlast i opozicija u jednom gradu sa jednim jedinim ciljem, da vlast bolje radi, a da opozicija kaže i pokaže da ima neka nova, sveža rešenja za probleme koje ima Ivanjica i njena opština. No, večeras okrugli sto neće biti mesto dijaloga i sučeljavanja mišljenja, bar tako pretpostavljam, jer je prosto neverovatno da opozicija međusobno razmenjuje nekakve kontraargumente. Dakle, imat ćemo manje ili više opozicioni monolog u narednih 60 minuta, ali pošto poželim dobroveče dvojici gostiju koji su se večeras pojavili u studiju televizije Golija, gospodinu Miloradu Dramićaninu iz Demokratske stranke i gospodinu Milovanu Jakovljeviću iz Srpskog pokreta Dveri, da kažem da je preko puta njih, ovde za ovim istim stolom i uz moju moderaciju, trebalo da sede još Zoran Lazović, predsednik opštine i član Srpske napredne stranke, i Dragovan Milinković ispred Socijalističke partije Srbije, koja je najneposredniji koalicioni partner SNS-u u Ivanjičkom parlamentu, odnosno u Ivanjičkoj vlasti. Jedan i drugi sagovornik iz vlasti poslali su opravdanje zašto ih večeras ovde neće biti, ali nadam se da to opravdanje neće koristiti previše često i da će zaista iskoristiti priliku da argumentima pobiju kritike opozicije, koja to mora da radi i po definiciji, čak i onda kad nema razloga. A da li ima razloga da kritikuje Ivanjičku vlast, da li ima ozbiljne i argumentovane zamerke, vidjet ćemo večeras. Gospodine Dramićanin, vi ste jedan od, čini mi se, dva preostala opoziciona, stvarno opoziciona odbornika u Skupštini Ivanjice. Pa dakle, ajde da probamo da oslikamo sadašnji trenutak ovoga grada i ove opštine u odnosu na, evo, dlaka fali od 3 godine od kad se vlast promenila na krilima priče da prethodni nisu valjali. Pre svega, dobroveče vama i dobroveče slušalcima i gledalcima udruženih medija Ivanjice. Jel vama to pozitivno, da vi to prokomentarišemo, je li to pozitivan detalj da su se ivanjički mediji udružili, ujedinili i zajednički nastupaju? Kako da ne, to je jako dobro. Ja sam nedavno imao jednu emisiju upravo sa vama i govorili smo o medijima. Govorit ćemo i večeras. Naravno. Ivanjički mediji su uvek bili korektni što se tiče politike i svega toga. Ja sam jako zadovoljan, bez obzira, rekao sam, nekad sam bio jako kratko vreme i neposredna vlast u ovoj opštini, uglavnom sam više puta bio opozicija, ali mediji nisu pravili nekakve velike razlike, tako da smo mi uvek imali i kao opozicija ili neko drugi koji je bio opozicija, uvek je imalo mesta da kažu nešto što imaju. Da li Demokratska stranka vidi korektniji način za ponašanje jednog medija da za isti sto dovede i vlast i opoziciju, da se čuje i jedna i druga strana, da se čuju i jedni i drugi argumenti, što je, složit ćete se sa mnom, apsolutna retkost u Srbiji. Apsolutno, da vam kažem. Nažalost. U Srbiji su mediji, govorim za ove medije sa nacionalnom frekvencijom, jako, jako ugroženi. Vi imate samo monolog, imate samo predstavnike vlasti, predstavnici opozicije ne mogu da odu na RTS, ne mogu da odu na Pink, ne mogu da odu na GP, na B92 i druge te televizije.
Ja mislim, ja ne znam kako je u drugim opštinama, ali ovo u Ivanjici se dešava jako dobra stvar. Ja sam stvarno očekivao da večeras ovde vidim i predstavnike vlasti, da normalno razgovaramo, da čujemo njihove argumente, da čujemo i neke predloge. Međutim, eto, do toga nije došlo, ali se nadam da će u nekom sledećem nekom pozivu biti prilika. Predstavnika vlasti. Pa ja stvarno ne znam šta su oni odgovorili, meni to nije jasno. Trebali su u svakom slučaju da dođu i da razgovaramo ovde o Ivanjici. Ta koalicija je vlast u Ivanjici u zadnje, evo već gotovo pune 3 godine, pa ja sam i rekao jednom trenutku, pa čak i za Demokratsku stranku, ona je zbog nekih loših poteza izgubila vlast. Nije ona izgubila vlast zato što je bila sjajna. I Srpska napredna stranka je trebala da bude bolja, međutim, to se nije desilo. Pa u Ivanjici, gospodin Zorić je dugo ovde bio vlast u Ivanjici. I bilo je normalno da i jedan put ode sa te vlasti. I dobro je što je na neki način i promenjen. Međutim, oni koji su ga zamenili, a to je Srpska napredna stranka, gospodin Zoran Lazović kao predsednik opštine, uz podršku SPS-a, trebali su da budu bare malo bolji. Međutim, moje mišljenje je da je situacija dosta gora, a verujem da to mišljenje... Gospodine Rešćanin, toku emisije, evo vas obojicu molim već unapred da budete malo kraći i koncizniji u obradi pojedinih tema koji se večeras budemo dotakli. Gospodine Milinkoviću, vi ste van parlamentarna opozicija. Ja sam Jakovljević. Jakovljević, pardon. Izvinjam se. Evo nam je na pameti još dolazak predstavnika vlasti, pa sam zbog toga imao ovaj lapsus. Vi ste van parlamentarna opozicija. Imali demokratskih načina da jedan medij zadobio poverenje i gledalaca i slušalaca, da na jedan ovakav skup pozove i parlamentarnu i van parlamentarnu opoziciju, a vlast je sama po sebi, po definiciji parlamenta. Dobro, Zorane, po poštovanje vama i cijenjenim gledalcima i slušalcima, ja želim da pozdravim sve koji nas gledaju u svoje ime i ime Srpskog pokreta Dveri. Pre neko veče je gostovao i lider Srpskog pokreta Dveri, gospodin Boško Obradović, i on na ove bitne teme i sa republičkog nivoa i lokalnog je dao poprilično objektivnu, čini mi se, sliku stanja. Ono što bih ja hteo da naglasim večeras, cenim i uvažam vaš stav vaše televizije, da pozovete na ovako jedno sučeljavanje i opoziciju i vlasti. Ja želim duboko da verujem da gospodin Zoran Lazović, predsednik opštine, nije politička kukavica kao njegov lider Aleksandar Vučić i da on se ne opredeljuje samo za monologe po sat dva, da ima tu petlju i harizmu da se suoči sa političkim neistomišljenicima, da se suoči sa činjenicama i argumentima. I mi smo, čini mi se, bili prilično korektni u protekle 3 godine kao opozicija. Uslovno rečeno, dali smo neki prostor i vreme Srpskoj naprednoj stranci i Socijalističkoj partiji Srbije i delu grupe građana koji su naravno prešli u redove vlasti, da pokažu šta znaju. Bilo je to, čini mi se, korektno. A čini mi se da je još korektnije da sad trpe kritike i da kao muškarci, a oni su, čini mi se, muškarci, izađu na TV duel i sa nama ukrste argumente. Možda mi nismo u pravu i mi nemamo nameru da tu bilo kome sudimo. Mi imamo nameru da kažemo, evo, mi mislimo da to treba tako. Stalno se spočitavala ta neka konekcija sa vrhom države, da će tu neko po nekom defaultu donositi silne milione. Ja čujem neke cifre od 82 miliona evra da je u 3 godine bilo nekih investicija. Pa to je 12 godina, 12 budžeta Ivanjičke opštine. Jel građani bolje žive od toga? To je virtualno, to je nevidljivo. Moguće je da je to. Samo da vidimo gde su te pare. I nije problem ako država neće da opredeli za običnog čoveka, da se bolje leči, da se bolje školuje, da ima bolji standard, da reši pitanje poljoprivredne proizvodnje. Makar treba da se čuje drugačije mišljenje. Sad kad smo konstatovali da je ova televizija i ova dva radija jesu i biće, da postoje otvoreni za svako mišljenje, da li ono što se dogodilo na raspodeli sredstava iz opštinskog budžeta za finansiranje medija nagrada ili kazna za pošten, profesionalan odnos i izveštavanje koje poštuje sve uzanse novinarskog kodeksa časti i profesije? Prvo što bih rekao, ja nisam po defaultu političar, ja imam govornu manu, govorim ono što mislim i to je moj problem.
Ja ne bih došao uopšte u ovu vašu emisiju da nisam, recimo, gledao TV Melas u Kraljevu. Ja znam da ste vi od grada Kraljeva dobili značajne sredstva i niste uređivačku politiku promenili. I to je za svaku pohvalu. To cenim i zbog toga što smo mi večeras gosti u vašoj televiziji. Ja sam siguran da ćemo biti i u trenutku kada vi dobijete prinadležnosti i od ovog grada, da se neće bitno vaša programska šema promeniti. Ne, neće se bitno promeniti nikad jednog dana, a to se menja, dođite na vlast, držite se dobro, to sam rekao i gospodinu doktoru. Bravo, bravo. Vidite, ja a priori ne osuđujem lokalnu vlast zbog toga što oni nisu opredelili samo za ivanjičke medije. Možda je trebalo dati medijima i sa strane, ali u znatno manjem iznosu. Ali oni su ljudi pod pritiskom. Pa oni imaju sijaset tih čačanskih, beogradskih funkcionera koji ih teraju da daju novac tamo gde ne treba. A nije tu problem. Pa dobro, šta je njima važnije? Građani Ivanjice ili neki njihovi partijski funkcioneri? Šta je njima važnije? Pa očigledno da su važni oni. Što nisu oni su održavaju ljudi da tako. Ja to pitam. Po meni dva uzroka su dve poluge vlasti su, naravno, ugrožavanje ljudskih prava i medijske neslobode. A licemerje evropske zajednice tog zapadnog dela je katastrofalno prevashodno, baš upravo zbog toga. Oni znaju odlično da u Srbiji su mediji ugroženi i ništa ne preduzimaju. A znate zašto? Te prozapadne lidere uopšte ne zanima kvalitet života naših građana. Njih zanima uspostava ličnih interesa preko Aleksandra Vučića. Da Aleksandar Vučić odradi ono što je obećao za Kosovo, za srpsku privredu, da dovede što više tih kvazi industrijalaca, stranih, po znacima navoda, privrednika koji nam sisaju krv. Kada to sve odradi, oni će ga pustiti niz vodu, kao toalet papir. To imamo pouku iz istorije. To licemerje zapada prema nama direktno se odnosi i na medije. Sloboda medija u ovoj državi ništa neće se bitno promeniti dokad to centrima moći. Centralnom komitetu u Briselu dok to bude odgovaralo, bit će tako. Ali mediji su spremni, evo za sad jedno pitanje, doktore Drvićanin, mediji su, ja rekao pre neki dan, ne više ni na korak, na pola koraka, na pola stope od organizacije ozbiljnih protesta ovde u Ivanjici, na kojima će se, evo i to da najavim, okupiti ljudi iz čitave zapadne Srbije, jer u zapadnoj Srbiji se i vidi televizija Golija kao jedini ivanjički medij televizijski. Da li će opozicija, pitam vas, podržati to i mislite li da takvi protesti imaju smisla i da su utemeljeni na dobrim razlozima? Apsolutno, protesti imaju smisla, ja sam to i u prošloj emisiji rekao i naravno ja kao odbornik, a mogu da kažem i Demokratska stranka Ivanjice će sigurno te proteste podržati, jer se stvarno radi o stravičnom pritisku na ivanjičke medije i bukvalno o pokušaju gašenja. Znate, ako vi ne dodelite sredstva, a drugima koji nisu iz Ivanjice dodelite sredstva, znači to je jasan signal da neko pokušava da vas ugasi. Pa šta je prirodnije nego da kad neko vrši takav atak na institucije kao što su mediji, nego da se ti mediji pobune, da pruže otpor. Ja sam pratio i proteste u Kraljevu zbog iste ovakve stvari, oni su bili jako uspešni i dobri i nadam se da će oni i u Ivanjici uspjeti. A moram da kažem da ovde postoji nezadovoljstvo građana, ne samo zbog medija, nego i zbog drugih stvari. Evo, pre neki dan su malinari najavili proteste, tako da ja mislim da će i oni, znači da treba napraviti sveopšte proteste u Ivanjici zbog stanja u Ivanjici i naravno protesti medija imaju itekako opravdanja i što se mene lično tiče kao odbornika, ja sam i u Skupštini tad uložio protest, diskutovao sam na ovu temu, tražio da se ova odluka ne usvoji, međutim bio sam kao uvek preglasan i ništa to nije vredilo, znači apsolutno moja podrška i podrška Demokratske stranke i nadam se svih onih ljudi koji misle dobro u ovom gradu. Jedno čekam da čujem odgovor i vlasti na ovo čemu smo da sad pričali, a kako vi rekao ste, ima ona stara sentenca, kad nepravda postane zakon, otpor postaje obaveza. Tako je. Dobro, ali da se vratimo mi na moje početno pitanje, mnogo smo odužili sad oko ovih digresija, dakle, ajmo da oslikamo situaciju, bar prema vašem viđenju, vlast bi, pretpostavljam, videla drugačije,
Ali još jednom ponavljam, žao mi je što Zoran Skole Lazović, predsjednik opštine i ispred Srpske napredne stranke i Dragan Milinković ispred SPS-a nisu večeras ovde da i sa vama sučele argumente pre svega. Zato ja ovo i ne bih možda nazvao sučeljavanje, već argumentovani dijalog. Tako je. Dakle, ajde da probamo kako opozicija vidi stanje u Ivanjici u odnosu na stanje pre tri godine. Jer tri godine je već ova garnitura potpuno nesmetano, neometano, tako reći, od bilo koga, osim od dva odbornika koji su manje ili više dekoracija u Skupštini Ivanjice. Ja hoću da verujem da ova aktuelna vlast imala je dobru želju i volju da nešto uradi. A pitanje je koliko su bili sprečeni u tome centralizacijom vlasti iz Beograda ili svojom ličnom sposobnošću. Vidite, po meni je vrhunac licemerja, vidite ovaj letak. Ovo je letak Srpske napredne stranke na izborima od 24. aprila 2016. godine. Na svoju početnu stranicu stavili su maline. Ako se malo vratimo nazad, možda je za Kraljevo interesantno nešto drugo, magnohrom ili šta je, znam neka druga. Za vas je to malina. Tako. Vidite, 90% građana Ivanjice na ovaj ili onaj način bavi se proizvodnjom malina. I ako vi obećate da ćete rešiti pitanje toga, i ako pod pritiskom odbornika u Skupštini opštine Ivanjica, raznih udruženja, asocijacija, predsednik opštine, veće ili i odbornici jednoglasno, usvoje zaključak da predsednik opštine predvodi nezadovoljne malinare i da se to pitanje kod premijerke i predsednika države u Beogradu reši i na tome ostane. I nikom ništa. Puj pike ne važi. Šta je to falilo? I ljudska i politička hrabrost ili šta? Nešto je falilo. Da li je falilo malo toga, malo te političke hrabrosti, da se sa svojim partijskim drugovima neko suoči i sukobi u Beogradu i da pritom zaštiti građane, ili je nemar ili bahatost, ja to ne mogu da znam. Ono što svakako znam, da naš stari narod kaže, nije strašna jedna zla godina, ali dve, tri vezane, bit će problem. A kako stvari stoje, u najavi je i sledeća godina koja će biti verovatno katastrofalna. Dve su već vezane, je li tako? Tako je. I ako se koristim ovom prilikom da pozovem ljude koji dele i sa nama hleb taj malinarski, mi smo proizvođačima, neko malo veći, neko malo manji proizvođač, da se udruže, priznajem da većina tih udruženja malinara na svojim čelnim pozicijama ima kontraverzne ličnosti koje po mom skromnom mišljenju trebale bi da budu predmet istrage, a ne da predvode malinare. Ali ono što je po meni važno, jedino udruživanje poljoprivrednih proizvođača, ali pravih, iskrenih, da imamo mi biljnu strukturu i da se vidi koliko, ja ako ja imam 3 hektara, to mora negde da piše. Znate, i da saberemo mi to koliko je to i da pravi proizvođači zajedno naprave jedan spisak, zahtev i da izaberu između sebe domaćine ljude koji znaju da poređaju prioritete. Ne bitange koje će nas odvedati u problem. A ovo je glavni problem, ja cenim vaš. Ali ja bih vas zamolio sad da ne rešavate vi problem načina i komponovanja malinarskih udruženja, nego da pričamo uopšte o stanju u Ivanjici. Vidite, po meni je ovo goruće pitanje. Znači, egzistencijalno pitanje koje će biti tema sigurno sledećih godina, jer ljudi maksimalno se trude da nešto urade, ali je nemoguće uraditi. Što se tiče stanja u privredi, samim tim da u veću nemamo ljude ili mali broj ljudi, predstavnika privrede, govori o tome da lokalna vlast ne misli da privrednici koji pune budžet treba da se pitaju i da odlučuju o bilo čemu. Sva druga pitanja, infrastrukture, komunalna pitanja, nisu uređena. Vi pravite, rušimo ili pravimo tamo neku riblju stazu, rušimo je, pravimo neku plažu, a imamo fekalije u Moravici. Imamo problem u 21. veku. Srpska napredna stranka se zalaže da se integriše u Evropu i da je to nešto moderno, pametno, a Evropska unija nudi 90% sredstava za upravo ta ekološka rešenja, a samo 10% bi trebala lokalna samouprava. Nema niko tamo da reši taj problem. 10% opština da da, 90% Evropa i eto. Ako ste Evropljani, rešite to.
Zamislite taj, recimo, problem. Vi ne možete da se okupate u Moravici, da ne dobijete neki ospu, krasti bilo što po telu. Puno je drugih problema. Ajde čujemo neke druge probleme od gospodina Dramića. Pa, što tiče Maline, ja bih samo podsjetio, znači predsjed, Skupština opštine Ivanjica je na moj predlog, a onda i na pritisak malinara iz Ivanjice, održala jednu sednicu na kojoj je glavna tema bila malina i gde su donete neke odluke jednoglasno, a jedna od tih je bila da predsjednik opštine povede naše malinare i ta udruženja kod premijera Srbije i predsjednika Srbije da probaju da reše problem i da dobijemo odgovor. Znači, to je bilo i oročeno nekim vremenskim rokom od 10 dana. Naravno da do toga ništa nije, ništa se nije desilo. A predsjednik opštine povodom te odluke bar neki izveštaj podnio? Pa nije, znači tog izveštaja nije bilo. Mi čak smo imali malinu, neko govori o 100 dinarama. Kakvi crni malina nije bila ni 100 dinara. Malina u Ivanjici plaćena 80 dinara. Toliko su dobili naši poljoprivredni proizvođači. Što je katastrofa. I ako vi kažete, pitali ste me da li je bolje ili gore, pa ako je nekad malina bila 250 dinara pre 3 godina, sad je 80 dinara, pa jasno je šta je bilo bolje. I mnoge druge stvari. Onda dođete i kažete, zaposlit ćemo 1000 Ivanjičana za vreme u periodu 4 godina. A onda ne zaposlite nikog osim toga što zaposlite samo aktiviste i pre svega odbornike iz Srpske napredne stranke. A pre toga ste rekli, kritikovali ste Demokratsku stranku ili neke druge stranke kako stranački zapošljavaju. A onda ste vi to uradili 10 puta gore. Mislim, o čemu da govorim? Onda ste rekli, sprečit ćemo egzodus mladih iz Ivanjice. Umesto da se nešto uradi po pitanju mladih. A mladi ovde apsolutno nemaju nikakvih razloga da se... Prvo, nemaju posao, adekvatan, mladi ljudi sad uglavnom završavaju fakultete, nemaju gde da se zaposle. Nemaju sređenu glavnu ulicu, nemaju gde da izađu, nemaju nikakav, da se zabave, nemaju baze, nemaju sportski centar. Mislim, ništa niste uradili da ih zadržite. I onda mladi odlaze i imate situaciju da samo 1% eventualno ljudi se vrati u ovaj grad. Znači, i tu ništa niste uradili, znači stanje je gore nego što je bilo. Po pitanju puteva. Opština je nadležna da upravlja i gazduje lokalnim, nekategorisanim putem, bukvalno onim putevima prema našim selima. I ako vam ja kažem da nijedan jedini put značajniji koji je pod upravom lokalne samouprave ne valja, da je pun rupa, da je u nekim pravcima gotovo nemoguće proći, a da ništa se tu nije uradilo za protekle 3 godine, pa znači da je situacija gora. Evo ja ću vam navesti, put Veliko Područje Dević, obećava se... Mi, znate kako, i ovde imamo stalno od predsjednika opštine obećanje. Biće, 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 evo samo što nije, evo samo što nisu stigle neke pare za taj put u Deviću. I samo što nisu, a nikako to da krene. Veliko područje, dosta naseljeno, Dević ima 150 rođaka u školi, put je katastrofa. To je kao Minsko polje. A šta vi mislite, doktore, iduća godina mu dođe nekako kao izborna godina? Pa ja sam, znate šta je rešenje? Da li će tu bar sad... Evo sad ja nešto gledam i preko vaše televizije, nekih drugih medija i guče jako blizu. Pa rešenje je upravo to, da svi damo ostavke. Da predsjednik opštine podnese ostavku, da se raspišu vanredni izbori, jer znate kako? Pa evo guči ljudi, oni sad asfaltiraju, nasipaju, pa bila bi neka korist. Ja računam da je Ivanjica na nekim vanrednim izborima pre, jer ako uđemo u redovne izbore, plašim se da onda Srpska napredna stranka i vlasti neće imati dovoljno vremena i sredstava da nam nešto urade. Nego evo sad lepo damo ostavke, predsjednik opštine podnese ostavku, u nekih 6 meseci je rok da se uvedu vanredne mere. Taman počinje građanska sezona. Da ljudi imaju nekakve vajde od ove vlasti, stvarno možda je to način da se nešto u Ivanjici uradi. Jer inače, imate još samo jednu godinu. Moram da vas vratim na nešto što ste izrekli. Ja zaista ne mogu da verujem da za 3 godine od putne infrastrukture u Ivanjici nije ništa ozbiljno. Pa evo, rade se samo putevi građani... Ne pričamo o 3 godine, doktor. Samo da građani daju svoja lična sredstva. Rade se i neki putevi kad su građani davali u vreme Milomira Zorića, da će u put za Butkovu. Ta su dali još novac i pre nekoliko dana je, ne znam da li je završen taj put. Znači tamo da ljudi daju svoj novac, tamo se nešto i radi. Ali recimo ovi putevi, velika su to sela. Taj Deviće pokriva, Deviće, Brusnik, Dobrostatija, taj krak je urađen pre vlasti Srpske napredne stranke, onda ovaj putni pravac uz Moravicu da pokriva 3/4 Bratljeva, ceo Vučak, polovinu Erčega, znači veliko naselje područje, put je u katastrofalnom stanju, put za Erčega, za Kovilje katastrof, put isto naseljen, naselje prema Beloj crkvi, znači isto drugo put za Ostrunicu koja je veliko selo, ima 1000 stanovnika, ima dosta đaka,
jako, jako lošem stanju. Da ne pričam o naseljenim mestima, u samim tim mestima, ili čak u Ivanjici, u gradu, imate dosta ovaj, ljudi koji nemaju dobre ulice ili dobre pute. I da vi to ništa ne uradite. I to, mislim... Vi ste pominjali ostavku ili smenu ili kako god. Šta vi, gospodine Jakovljeviću, mislite imali Zoran Skole Lazović dovoljno dobre razloge da u ovom trenutku podnese ostavku? Ja se protivim tome. Ja bih voleo da ostanem do kraja mandata da ubedi građane u svoju savršenu vlast. Ukoliko bi sad podneo ostavku, to bi za nas Dverjane bilo loše. Zato ovo što bi je doktor rekao, ušao bi u proces prevremenih izbora, onda bi sva mašinerija iz, sa Srpske liste, iz Beograda, iz Pančeva, iz Vršca, sjatila se u Ivanjicu, izgradili bi makar... I ove 40-ak što su u hotelu parke. 86 po našoj evidenciji, a ono što bih iskoristio priliku da kažem, evo, umjesto danas da brane sever Kosova i da budu dole predstavnici političari Srpske liste su viđeni ovaj, u opštini Lučani. Evo, stigli su sa KM tablama i sa tablama takozvane Republike Kosovo. Neobjašnjivo je šta oni ljudi rade u Lučanima. Verovatno uteruju demokratiju Matildama, bezbol palicama ili planiraju tako nešto. Ovaj, Zjavo je odneo šalu. Mi se šalimo na ovaj način. Međutim, Savez za Srbiju je upravo shvatio da je jedini način da se udružimo i da ovo zlo koje se zove Srpska napredna stranka i čovjek koji je notorni lažov, a zove se Aleksandar Vučić i nalazi se na čelu ove države, je uzor svim lokalnim liderima širom Srbije. Svi ga kopiraju. Kao da se takmiče u nedoslednosti. Ko će više da slaže, da obmane? Pa šta ste vi sad da mi kažete da i lokalni lider laže? A ja nisam čovjek koji voli da se sudi. Od mene nećete to čuti, ja sam ovaj, poprilično naučen da kažem da on znatno više govori istinu nego njegov lider Aleksandar Vučić. Znatno više. A vi zaključite da li je to doslednost ili nije. Ima jedno uvreženo mišljenje. Ono što oni vrlo teško obećavaju, znate, muke su to tantale, ali kad obećaju, od toga nema ništa. Tako da, znate, takva je situacija... A što mislite da, to isto a što mislite da nema ništa? Koje obećanje niste održali? Pa, dug je spisak, a ja ću vam reći, opštinski odbor Srpskog pokreta Dveri ovde u Ivanjici je taksativno pobrojao ono što je Srpska napredna stranka, a ne bih baš ovaj izuzeo i socijaliste koji su podupirali i još uvek svesebno podupiru ovu nakaradnu vlast, pobrojali smo ono što su obećali. Ako to nije tako, neka izađu pa neka kažu da to nije tako. I ovde nikom se ne sudi, niti će kome glava da ide. Ali ovo su činjenice. Evo, obećavam, ja ću od vas da ukradem taj spisak. Evo, izvolite. Pa kad bude došao neko iz vlasti, ja ću da proverim šta je od toga urađeno, šta nije. Znate šta? Da su oni... A šta je od toga urađeno s vašeg spiska? Nemoguće da ništa nije urađeno. Urađeno je. Evo, mi nismo ljudi koji samo kritikuju. Lepo je što se gradi vrtić. Ali ima nešto drugo. U redu je u Crnjevu da se napravi vrtić. To je odlična, fenomenalna stvar. Samo nam treba deci. Znate, treba raditi na natalitetu, na pospešivanju rađanja. Imate seoske škole. Evo imate Osonicu, imate Međureče, imate Luke, imate prilike. U svakoj školi, ne pola škole, nego 3/4 škole može da se pretvori u vrtić, uz malu adaptaciju. I to u onim donjim spratima, kako to već, ja se ne razumem u to, mala dečica da budu dole u prizemlju, a veća gore. Nema učenika, šta? Naravno. Pa nije problem krečiti škole po Srbiji, malo renovirati putiće i ovaj WC i tako dalje. Poenta je da smisleno se radi, da se narodnim mukom zarađen novac. Uspjeh. A ono što narod zaboravlja, pa ne daje Vučić pare narodu ili Zoran Lazović. Oni su servis građana. Oni su tu izabrani voljom naroda da preusmere novac poreskih obveznika ove zemlje. E, kad smo kod toga, imam za doktora Dremićina na jedno pitanje kao odbornika i čoveka koji je baš ono blizu vatre na koje bi trebalo da se donesu odluke o trošenju narodnih para. Ne para ni Zorana Skola Lazovića, ni Vučića, nego para naroda koji je slio se u budžet i sad donete neke odluke da se te pare potroše na važne stvari za građane opštine Ivanjica. Da li se slažete sa mnom, doktore, da je kad se u budžetu pojavi takozvani suficit koji nepovratno propadne
jer budžet mora se potroši. Da je to u stvari mera nesposobnosti jedne vlasti. Da li je mera nesposobnosti predsednika opštine Ivanjica u ovom trenutku 35 miliona dinara koje su nepovratno otišle zbog neizvršenih investicija? Pa ima i gora stvar. Mislim da je bilo na kraju prošle godine, pre godinu dana, predsednik opštine u obraćanju na Skupštini u jednom svom monologu je rekao da budžet opštine Ivanjica stoji odlično. To je bilo možda 28. ili 29. decembra prošle godine i doslovce je izjavio da na budžetu i na računu opštine postoji 100 miliona dinara, što je mene zaprepastilo. Pošto sam se ja nekad bavio pravljenjem i krojenjem budžeta u opštini, meni je poznato da na kraju budžetske godine vi ne biste trebali da imate novac na račun. Čak da imate malo kreditno zaduženje. Da, to bi bilo, pa pametni predsednici opštine su uvek uzimali kredite i to je klasičan primjer je bio gospodin Zoran Mićović u Arilju, koji uvek uzimao kredite i zaduživao svoju opštinu, ali je pravio, tamo se gradilo puno stvari u to vreme. Znači, vi neverovatno je da na računu imate 100 miliona dinara na kraju budžetske godine. To samo znači da niste imali projekte, da niste imali ljude, da niste imali raspisane tendere i da niste utrošili novac na neki način propada. Ili sad, na zadnjoj sjednici Skupštine opštine izađe pomoćnik ili pomoćnik predsednika opštine, izjavi ladno da 35 miliona dinara sa računa, greškom, kaže greškom, sa računa opštine Ivanjica, republički budžet povuče. Znači, neka sredstva koja su bila opredeljena za nešto, nisu utrošena za to što je trebalo, i to je, znači, ne treba ništa više da pričamo o funkcionisanju. Ja sam i prošli put rekao da gospodin Lazović dosta deluje usamljeno. Mislim da on nema ni, znate kako, nikad jedan čovek, da li se on zvao Aleksandar Vučić ili Zoran Lazović, ne može i nema te kapacitete da sam vrši vlast. Mora da ima kvalitetne saradnike. Isto kao što Vučić gore ima ministra sa kupljenim diplomama, znači to je apsolutno za mene čovek koji nije kvalitetan, nemoralan, ne može da bude ministar, ali su oni ministri, kao što je predsednik prethodni pre Vučića čovek sa jasno kupljenom diplomom, tako i u opštini Ivanjica postoje ljudi koji nisu dokazani u nekim svojim poslovima i mislim da on nema ni kvalitetne saradnike. I onda je razlog zašto mi nemamo bolju situaciju već i to što mislim da tamo ne postoje ljudi koji mogu nešto da odrade. Jer jedan čovjek, a moj je utisak, i Vuči se tako predstavlja da je dosta sam odlučio svemu, a mislim da je ovdje u Ivanjici gospodin Zoran Lazović ga kopira i dosta se predstavlja da je on čovjek koji sve radi, koji sve za sve odgovara i mislim, i pored verovatno ima dobru volju da nešto uradi. Ja ne mislim da neko sedi u opštini pa da ne želi da uradi, ali rezultata nema. I mislim da je stvarno ostavka rešenje. Nije to smešno. Ja uvek mislim da treba uraditi, bez obzira nek trpe naše stranke, nek izgubimo mi neke izbore, ali bitno je da se u Ivanjici nešto uradi. Šta da se uradi, gospodine Jakovljeviću? Je li možda deo nečega što je već bilo na nekom spisku, pa nije ispunjeno? Pa znate šta, ja u nekom neformalnom razgovoru često bih rekao, jednu opštinu može da vodi malo visprenija baba, i to Simana neka. Ali znate zašto? Ako vi dobijete novac poreskih obveznika i imate predvidive stavke u budžetu, vi ne morate da se mučite da zarađujete neki novac. On vam je već tu prisutan. Samo treba na domaćinskom principu da poređete prioritete. Ali ti prioriteti mogu da se uspostave ne skupljanjem kapilarnih glasova Srpske napredne stranke po selima, koje kakvim sajmanima, neboderima, po Ivanjici i po ulicama, nego skupljanjem kapilarnih razmišljanja naših građana. Šta im je potrebno? Bravo. Šta je ova vlast uradila? Marginalizovala je mesne zajednice. Centralizovala je vlast na nivou opštine. I to je mali deo vlasti koji je minoran u odnosu na republičku vlast, koja je sve i sja. Zamislite kad ne može jedna mesna zajednica, ona je obesmišljena, da napravi svoje prioritete šta im je činiti. A po vašem mišljenju zvuči suvislo i logično i zdravorazumski da neko u opštini sa nerelativno, onog je apsolutno malim budžetom, pa šta 800 miliona, to je zaista mali budžet. Za Kraljevo da, za Ivanjicu nije malo. Potroši recimo 15 miliona na video nadzor u gradu ili 24 miliona na neku pećinu.
Ja ću... To je kad se sabere jedno 50 miliona, plus ovih 35 koji su nepovratno... To je 100, ja? Otišli, to je 100 miliona. Oprostit ćete mi što neću ići u tanka creva u toj priči, zato što gospodin Zoran Lazović nije ovde. A da je ovde, naravno da bih ga pitao, zašto je oko 5,5 miliona otišlo na kamere koje čekaju softver, koji je samo za te kamere namenjen. I da li taj softver treba nečija firma da isporuči? I na kakvom javnom pozivu, na kakvom tenderu? Da li su svi predsednici opštine u Srbiji prinuđeni da kupuju te kamere širom Srbije i da čekaju sav softver da se uveze iz Kine preko brata? Velikog brata. Imam niz pikanterija. A o pećini? O pećini tek posebno, o raznim kružnim tokovima. O svemu ćemo pričati kad gospodin bude tu. Ja sam čovek koji se viteški i u politici ponaša. Znači, za mene je veliki hendikep što nije to. Viteško ponašanje je kad građanima kažete ono što znate, a ne da li je neko prisutan tu ili nije. To zaista nije, ni građani nisu prisutni na mestima gde se odlučuje, gde se da bude potrošeno 24 miliona, pa se potroši. Pa mislim da nije primjereno da čovjek ne može da odgovori na ovo nešto. Odgovori se naravno da će da odgovori, pre ili kasnije svi mi odgovorimo. Što se tiče lokalne samouprave, ona bi trebala da čuje glas naroda. Ona to ne čuje. Šefovi mesnih kancelarija su povučeni sa gotovo svih sela. A znate zašto? Jer oni nisu potrebni. Oni su, priznat ću, bili mala i produžena ruka bivšeg predsednika opštine. Sigurni glasovi njegovi. Sadašnji predsednik opštine je to ukapirao, jedva dočekao promenu tog zakona koja kaže tamo ti neki kancelari nemaju potrebe na terenu, nekad... Šta su oni uradili? Uskratili su to, a u opštinu su primili svoje kadrove. U opštini su se... Ja nemam ništa protiv toga da se ljudi upošljavaju. Ali vi imate sad slučaj i nemam ništa protiv tih ljudi, mladih, obrazovanih, pametnih ljudi da se upošljavaju. Vi imate sad imenovanog vršioca dužnosti ili direktora već i nekakve javne ustanove za sport, koja je virtualna, koja ne postoji. Vi ste imate objekte, ni infrastrukturu, ni bilo šta. Vi ste nekog imenovali, zbog čega? A šta vi mislite sad kad pomenuste tu ustanovu, kako će ono uopšte da funkcioniše? Jer kaže tamo u njenom statutu mora da ima upravni odbor, mora da ima nadzorni odbor i sad kaže ovako, upravni odbor čini jedan ili dvojica od stalno zaposlenih i trojica koje delegira Skupština opštine Ivanjice, a nema dva zaposlena. A direktor po defaultu ne može da bude član upravnog odbora. Kako opština zamišlja da se to... Vi mislite da je problem za njih da oni uposle još ljudi? Pa ima tu čekaju ljudi ko zapete puške. Obećano im je pre 3 godine, samo dođi ovam, podrži priču, evo imaš sve. Pa oni što mogu da obećaju, to ne može nikod ispuniti. Vidim, doktor Klinac vama očigledno upućen na to. Naravno, to pitanje smo postavili, ja sam to postavio odmah na sednici, kolega odbornik Mikarić takođe, ali mora da priznam i gospodin Milinković, koji je direktor koalicije u toj vlasti, ustao i rekao nešto slično koje mi, tamo nije jasno. Tačno da je SPS glasao protiv. Pa nije, on nije glasao protiv, ali on u diskusiju rekao da mu nije jasno to kako to se nešto pravi, a bukvalno fizički ne rešimo, upravo to što ste vi rekli. Mislim, nikom to ništa nije jasno. Ja sam rekao, ljudi, pa daj da napravimo sportske terene, dajte da napravimo bazene, dajte da napravimo fudbalsko igralište, a ne da sprečavamo pravljenje fudbalskog igrališta. Dajte da napravimo tu halu, sportski centar, pa onda odredite tamo javno preduzeće, upravni odbor, nadzorni odbor i tako dalje. Očigledno ideja bila se zaposli neki kadar iz SNS-a. Dobro, malo pre smo mi zajednički onako... Prosto, matematika u pječnom možda nije puni 100 miliona, ali tu je negde blizu, milion gore ili dole, ne pravi razliku, koji su nepovratno izgubljeni za opštinu Ivanjica, ili su potrošeni na neke potpuno nebitne, marginalne projekte. A vi ste u svoje vreme bili na čelu jedne mnogo čvršće vlasti nego što je to u ovom trenutku SNS, koji je dobio 30 i neki procenat podrške na zadnjim izborima lokalnim. Za 100 miliona dinara, koliko može da se asfaltira tih puteva za koje ste vi rekli da ništa nije urađeno u prethodne 3 godine i koliko nekih mostova bi moglo da bude napravljeno za razliku od ovog jednog koji košta 30 miliona? Ja u svojim nastupima na Skupštini sam kritičan, ali nikad nisam izrazio sumnju u poštenje izvođača i lokalne vlasti. Međutim... To znači da nećete ni sad izraziti? Ne, sad hoću...
Jer kad nešto bolje razmislim, evo, u vreme kada sam ja bio predsednik izvršnog saveta, to je bilo između, u periodu 2002-2004. godina, naš budžet je bio 70 miliona dinara, celoopštinski, a 2004. znači na kraju mandata je bio 90 miliona dinara. I ako vam kažem da smo za tih nekih godinu i pol ili nepune dve godine uspeli da izgradimo tadašnja koalicija 10 mostova na području opštine Ivanjica, i gde mene sad, nešto ja razmišljam o tom mostu u Crnjevu i tih 30 miliona dinara koji se pominje kao cena rekonstrukcije i popravke mosta. Pa ne izgradnja. Meni sad, isto ja sam onomad skoro ovde na vašoj televiziji slušao i gospodina Ilića koji govori o stravičnim mahinacijama na izgradnje autoputeva, o proneverama miliona i miliona evra. Ja moram se zapitam. Drugo, naš budžet, rekao sam, bio je 70 miliona dinara. Pa nisu to jedina sredstva koja vi koristite kao lokalna vlast ili lokalni političar. Postoje pare, postoje u Srbiji, postoje donacije, postoje mnoge strane ambasade. Vi morate da idete, morate da imate projekte, da tražite pare. Da budete upori, da budete dosadni, da dovučete te pare i da uradite. A ne da vam se desi da vam budžet Republike Srbije povrati 35 miliona, što je katastrofa. Znači, mi smo pravili investicije za godinu dana koje su bile, imaš budžet 70 miliona, a investicije uveće budu milijardu dinara. Znači, ali zato morate svaki dan da budete u Beogradu, svaki dan da idete u ambasade, da se raspitujete, da pravite projekte i tako dalje i da obezbedite novac. Ali da morate da imate plan. Mi još uvek nismo za ove tri godine, za vreme ove vlasti, Ivanjica imali ni jedan plan o izgradnji puteva, recimo. Ja sam nekoliko puta insistirao, dajte ljudi da o tome govori, da napravimo plan, pa kažemo, prioritetan je taj i taj put, on će se raditi tad i tad. Da ljudi tačno znaju, a ne da izgradnja puteva zavisi da li tamo postoji odbornik, da li neko glasao nekoga ili nije. A to se tako radi. Ko je odlučio da video nadzor u Ivanjici bude prioritet? Ja to stvarno ne znam, to na skupštini nikad nije bilo. Za mene mnoge stvari, kao taj kružni tok u Lisi, kao mnoge stvari, ja zato sam i tražio da predsednik opštine podnosi izveštaj o radu i učinjenim stvarima, da kao odbornici, bar ne znamo šta se radi. Znači, mnoge stvari ja saznam iz medija, ali vidim da one uopšte ne budu na skupštinskim zasedanjima i tamo se na odlučujenjima. Dobro, rekoh ja, izborna godina je naredna. Da. Po svakoj logici bi valjda trebalo da, pre svega vlast, izađe pred narode da kaže, narode, mi uradili to i to od onoga što smo obećali, po tome cenite da li zaslužujemo ponovo vaše poverenje ili ne. Vi stalno s nekim spiskovima i predizbornim obećanjima ovde mašete, gospodine Jakoniću, šta je od toga učinjeno, šta nije i su čim će vlast, po vašem mišljenju, po mišljenju opozicionog predstavnika, izaći pred Miloša kad se raspišu lokalni izbori u Ivanjici? Pa evo vidite, mi imamo ovde spisak, oni su ljudi obećali sve i svašta. Možda su oni imali dobru želju i dobru nameru. Možda su pomislili da je bolje da obećaju sve i svašta, pa da samim tim dobiju vlast, nego ono što je realno. Ima i ona sentenca, put za pakao, popločan je dobrim namerama. Tako je. A da čujem ja... Evo, ni centar grada nije popločan, a obećali su da će da ga uredi. Čak i dobrim namerama. Tako je. Naravno, mi imamo u Nušići Jadu jednu divnu manifestaciju. Pravo da vam kažem, ja imam mali transfer blama od ljudi koji dođu sa strane i moji su prijatelji i gosti, sadržaj je ovih godina bio primeren i odličan, ali kad vidim tu centralnu ulicu i zajedno sa tim ljudima, oni gledaju te rupe po glavnoj ulici, nesređen centar grada, te azbestne cevi kroz centar grada, sve to treba izmestiti, gradski park nije odrađen kako treba, sportski centar na Jelića polju su obećali, obećali su višespratnu javnu garažu, obećali su sve i svašta, recimo imate da u krugu Javora bude preradni centar za preradu voća i povrća, da će rešiti jednom za sva vremena pitanje proizvodnje malina kupina. Još Javorove hale zure prazne. Naravno. I posle toliko godina, znate kako, treba biti realan i ono, zato ja stalno potenciram da je elementarna stvar u doslednosti. Obećajte ono što možete da ispoštujete. Po cenu i da ne budete vlast. Zato Srpski pokret Dveri se zalaže da taksativno se pobroje svi gorući problemi građana u Ivanjici i da se odrede prioriteti. I da jasno izađemo se pred građane i kažemo, nije realno da napravimo 500 km asfaltnih puteva, ali je realno 120 i mi to da uradimo za 4 godine.
Ali tačno da znaju ljudi šta mogu da očekuju. I da nema to da me neko vuče za rukav ili predsjednika opštine, e, nešto se znamo, prijatelji smo, hajde meni uradi, nemoj njemu. To je glupost. I meni najveći problem pravi, ja čujem te lokalne političare, e, ja imam vezu nogom, otvaram vrata u Beogradu. Pa to je katastrofa. Ne kažem da je to Lazović rekao, ali ima njegovi koalicijski partneri, tako i bitna je ta konekcija sa Beogradom. Pa znate šta, mi imamo jasan zakon o državnoj upravi i lokalnoj samoupravi. I pravila igre se znaju. Imate projekte, imate ljude koji podnose to, vlada odobrava, molim lepo. Zna se, regionalni ravnomerni razvoj je prioritet i Srpskog pokreta Dveri. Ono što ćemo mi svakako, ja se nadam da i Milorad će se složiti, mi imamo u planu, i evo sad ja koristim se ovom prilikom da preliminarno i najavim Savez za Ivanjicu. Nadam se da će to činiti Srpski pokret Dveri i Demokratska stranka u startu i koristim se prilikom da pozovem ostale opozicione stranke, grupe građana i slično koji slično razmišljaju i koji žele da nešto promene u ovom gradu. Mi smo pokazali da je to moguće. Ja znam da u našem Savezu za Srbiju mnogi nisu oduševljeni Srpskim pokretom Dveri. Nismo ni mi sa nekim ljudima iz nekih drugih organizacija. Ali đavo je odneo šalu. Toliko je zlo, toliki je problem nad Srbijom, opstanak ne je samo ekonomski, bezbednosti, nego biološki opstanak ljudi je problem. Znate, i ne možemo da neko ko je srpski domaći, ne može da gleda da mu se pred očima otadžbina rastače, a da ne preduzme ništa. Onda on nije žrtva, već saučesnik u takvom ne, takvim stvarima. Doktore Zrenjanin, kako priča gospodin Jakovljević, bili vi u koaliciji ili ne bili, bili na zajedničkoj listi ili ne, opozicija, bar u Ivanjici, neće imati težak posao ako ljudi iz vaše opštine, vaši građani, budu cenili sposobnost jedne vlasti samo po tome šta je uradila od onog što je obećala. Da, pa naravno, pošteno je da svi građani koji su zadovoljni lokalnom vlašću glasaju za sadašnju vlast. Znači, ako su dobili put, ako su zaposlili sebe ili svoju decu, ako su dobili sportski centar, ako imaju baze, ako mu je cena maline dobra, ako ima izgrađenu ovde glavnu ulicu, ako imamo fabriku sa 1000 radnih mesta, gde će ljudi moći da se zaposle, ako mogu da prodaju svoje poljoprivredne proizvode, znači, a da im je pred svemu tome pomogla lokalna vlast, pa pošteno bilo bi greota da se ne glasa lokalna, ali svi oni koji su nezadovoljni, pa bilo bi meni neshvatljivo da proizvođač maline u Ivanjici glasa za Srpsku naprednu stranku. Verujte mi. Ako ga ta stranka svojim činjenjem i nečinjenjem direktno ugrozila, mora da znate, mnogi ljudi u Ivanjici žive isključivo od maline. Imaju po hektar 70 ari, 80 ari. I dovedeni su na rubu egzistencije. Pa i mnogi članovi Srpske napredne stranke naravno, žive, pa nemojte misliti. Žive od toga što su naprasno postali skladištari i izvoznici maline. Pa eto, ovaj naš kao novinar, kažu da je jedan od većih izvoznika i da on diktira ovaj cenu maline, a naravno vidi se svakog dana mogu da vide građani njega televizije, da vide za koga on navija i tako da. Da se vratimo poslu opoziciju. Evo ovako, znači, ovo što je Milova rekao, Savez za Ivanjicu ili Savez za Srbiju je jako dobra stvar. Meni se, ono što mi se najviše sviđa, što su ti ljudi izašli i rekli, znači kako, postoji mišljenje da je opozicija Ivanjice slaba i pa ljude kad pitate da glasaju protiv, kaže da, da, ova vlast, evo za koga ćemo. Evo sad imaju jasno za znači, jak opozicioni blok i ljudi, lideri tog saveza su rekli, ljudi, idemo na izbore, osvojit ćemo vlast, ali niko od nas neće biti u vladi. Vladu će da čine, tako i ja, mi u Ivanjici. Pozivamo, znači, apsolutno me ne zamenim koje su to stranke, kako su oni politički opredeljeni, da li su malo desno, da li malo levo i tako dalje. Ali ljudi nezadovoljni, ja pozivam mlade ljude pre svega, jer se o njima, o njihovoj budućnosti radi, da se priključe savezu, bez obzira, ne mora da budu članovi ni Dveri, ni Demokratske stranke, ni Narodne stranke Vuka Jeremića, da se skupimo, da se saberemo, da napravimo jasan plan, da dobijemo izbore i da u ovoj Ivanjici vladaju, da rešenja nude oni koji to umeju, a ne da beže jednostavno takva situacija da pametni, sposobni ljudi koji su menadžeri se sklanjaju od vlasti, vide da je to nešto prljavo, da nemaju šanse. Znači, pozivam sve ljude da se priključe savezu koji će ovde biti formiran i da zajedno napravimo jednu strategiju, jedan plan, da se Ivanjici koliko toliko bolje živi i normalni. Kako ćete, ovo pitanje za obojicu, a kako ćete vi da obezbedite da oni koji se priključe i budu izabrani, posle se ne preključe.
Jer, da ponovim, Srpska napredna stranka u Ivanjici imala je jedva trećinu. 16. 34%. Pa dobro, to je respektabilno. 34% glasova. 16 odbornika od 37. Ali sad odjednom imamo samo dva odbornika koji su opozicioni. Dakle, u tome je jedan od problema koji će imati opozicija. Odličan ste mi šlagorte dali na ovo, to je simptomatično u celoj Srbiji. To je jedan fenomen, što južnije, to tužnije, znate. Ali nije više to... Mi smo zapadno. Da, ali to može da se primeni i na nas. Evo, to sve proizlazi iz ekonomske zavisnosti. Jer ako imate čoveka koji ima 200 evra platu, koji je ekonomski ugrožen, koji sa tih 200 evra ne može da plati režiju, komunalije i račune, on je podložan manipulaciji. Kratko ću vam pojasniti. U ovom režimu i sistemu, kako na lokalu, tako i na republičkom nivou, nije potreban srpski domaćin koji će u svom malinjaku imati 1000 evra ili 1500 na mesečnom nivou i svoje farme, na svojoj strugari, u svom ribnjaku ili šta ja znam gde već proizvodi i nešto radi. Potreban je ugrožen, ekonomski zavistan, koji ima 200 evra, kome kad Turčin, Korejanac ili Italijan ponudi 300 ili 350, on je presrećan. Čovjek koji ima 1000, 1500 evra na mesečnom nivou, to bi trebao da bude neki standard prema cenama inputa koji učestvuju u proizvodnji, recimo malina, krompira, stočarskoj proizvodnji. I bio bi s onih 250 dinara po kilu. Tako je. Naravno, taj čovjek bi bio zadovoljan jer bi mogao sa tim da sve to podnese i plati. On se na ovu cenu nafte, koja je neprimjereno skupa, ne može da uradi ništa. Ali opet vi o malinama ja pitao Skupštini i o preletanju obrazača. Čekajte rečenicu, moment. Pa nije to rečenica jedna. Ne, jednu bi sačekao, ali vi izgovorite 20. Ajde, konkretno na problem. Pa poenta je u tome što je Aleksandar Vučić i ovaj režim... Ma nije vam... Ama, ma saslušajte vi mene, pa ja znam što vi hoćete. Ne, šta ja hoću odgovor. Pa dobit ćete, ali sad strpite se, pobrost. Pa poenta je u tome što mu treba jeftina radna snaga. Njega ne interesuje ekonomski nezavisan čovjek koji zna da glasa. Njemu treba neko koga možete da ucenite sa 10 evra, sa crvenom, sa sendvičom. Njemu treba takav birač. Poenta je u tome. Ja vam govorim o uzroku. Vi nećete da saslušate šta proizvodi posljedicu. Ali vi pominjete birače, ja pominjem odbornike. Ama, isto vam je to. I taj odbornik može skupiti za 100 evra. To samo znači da ste odabrali loše ljude. Ja to i pitam. A ne, mi nismo. Ljude koji nemaju baš sjajno čvrst karakter. Dakle, to ne možete da poreknete. Kao što u Srbiji postoji stravična deogradizacija, tako i u Ivanjici postoji centralizacija. Evo što reći. Vi u našoj opštini imate 90% odbornika koji su iz Ivanjice ili tu nešto okolo Ivanjice. A 3/4 naših sela nema nijednog odbornika. Izborni zakon je katastrofa. Znači, ono što Savez za Srbije, ja ću to liderima predložiti, znači, nije dovoljno samo da je sa izađen izbor, znači, mora se stvore izborni uslovi. Izborni zakon ovakav na lokalu je katastrofa. Pa u našoj skupštini niko nije pomenuo Kušića jer nemaju odbornike, niko nije pomenuo Močioca, niko nije pomenuo Katić, niko nije pomenuo Erčega, niko nije pomenuo Kovilje, niko nije pomenuo Bele Vode. To su sva mesta, velika mesta koji nemaju odbornike. Nego su svi ljudi, ovde imate iz izbora jedinice broj 1, 8 odbornika iz grada. I naravno imate iz Devića 3-4 i onda se tamo će se raditi. Tamo gde nema odbornika neće. Savez za Srbiju mora da traži, ali ovo neću sam da krivim Srpsku naprednu stranku. To je izum i demokratske stranke. Ali naprednjaci umjesto da promene loše izborne zakone, ne, videli su da to i njima odgovara pa su ga još malo unapredili. Mora na lokalu da se bira čovek, bez obzira iz koje stranke. Da svako mesto izabere sebi najboljeg čoveka, da je taj čovek, nema šta onda menja više stranku. On odgovara svojim biračima i tako bi mi postavili neki bolji nivo ovde u Ivanjici. A ne da, znate kako, liderima svih stranaka odgovara proporcionalni izborni sistem. Jer oni stave sebe i svoje najbliže na listu, pa oni budu poslanici, a ovde ćemo mi da stavimo sebe i najbliže svoje da budemo odbornici, čao. A vi, tamo neki ljudi, neki narod, nema nikakve šanse da bude predstavljen ovaj. I drugo, ono što je zakon, sad treba ovde uopšte se donese budžet do kraja decembra. Postoji zakon o budžetu. Od juna meseca je opštinska vlast morala da ima javne rasprave.
Takav je zakon, da građani dođu uopšte, da se organizuju tribine, da se organizuju javne rasprave, da bi građani trebali da kažu šta je to. Možda to što mi pričamo, sportski centar, glavna ulica, Golija, recimo Goliju, evo nismo ni pomenuli kao veliku šansu Ivanjice, možda to nije dobro, možda građani žele nešto drugo. Ali mi nismo još uvek imali ni jednu jedinu raspravu da čujemo neposredno građane opštine Ivanjica koji bi rekli, ej ljudi, nama u Ivanjici treba taj put, treba taj objekat, treba ta ideja i tako dalje. Toga nema. Nego će tamo grupa od 35 odbornika da izglasa nešto što i predsednik opštine predloži i tako to ide i to nije dobro. Znači, Savez za Ivanjicu i Savez za Srbiju treba da predloži promjenu izbornog zakona, bare što se lokala tiče, da izborni zakon mora biti većinski i da se mora glasati za čoveka. Jer smo mi ovde malo mesto, svi se znamo i ljudi u mesnim zajednicama, u ulicama, u naseljima znaju ko najbolje može da ih predstavlja. To je jedno od rešenja. A kako se to svakako neće dogoditi u narednom izbornom ciklusu? Pa ja, znate kako, Savez za Srbiju ne treba da izađe izbore po svaku cenu. Ako se ne stvore normalni izborni uslovi, ako se ne otvori medijski prostor, onda lepo treba pustiti Vučića, hvala, pa narod nek vidi šta će. Ali izaći na neregularne izbore i dati legitimitet, mislim da to takođe nije u redu. Kakav je tu stav Dveri po tom pitanju? Bojkot ili ne, ukoliko se ne obezbede elementarni uslovi za koliko toliko demokratske izbore? Pa naravno, mi smo i u našem tom programu Saveza za Srbiju okupili se oko 30 tačaka i na par prvih pozicija smo stavili upravo vladavinu prava i slobodu medija. Bar i u Ivanjici imate, ne znam da li imate na što se žalite. Imamo u skorije vreme. Ja cenim vaš oštar stav, ali imao sam stvarno nameru da objasnim zbog čega je potrebno čoveka staviti u jedan ekonomski zavisni položaj da bi se manipulisalo vešto sa njim, ali dobro, to ćemo za neku drugu emisiju. Evo, mi imamo ovde, ako se slažete, obećali smo da ćemo se oko nekih stvari u načelu složiti i to smo uradili. To je 30 tačaka oko kojih smo se okupili, a ono sve oko čega se razlikujemo, stavili smo ad acta. Što se tiče sistema izbora i svega toga, naravno da se slažemo oko toga da sistem je takav da upravo omogućava kontrolu i na lokalu sa vrha piramide, odnosno iz jednog centra, gde je lider jedne najveće stranke kontroliše kompletno celu infrastrukturu. I onda nemate, ako ste van sistema, onda ste nadrljali. Ajde se manemo izborne teorije. Ja još jednom, kad već insistirate na to, moram da postavim pitanje jednom i drugom. Kako ćete da građanima ovoga puta garantujete da niko ko sa vaše liste, a bude u Skupštini Ivanjice, neće preleteti u vladajuću većinu? Ja to samo... Evo prosto, kao lider Srpskog pokreta Dveri, gospodin Boško Obradović, pred predsjedničke izbore, otišao je čovek i overio kod notara ostavku koliko bilo šta uradi, promeni političku organizaciju, ne uradi ono što je obećao, proda mandat kao predsjednički kandidat, ne, ali kao poslanik. Isto tako, znači on je overio da bilo ko od građana ima šansu da aktivira taj ugovor sa narodom i on je to potpisao i to je validno. Tako ćemo i mi, po tom principu. Znači, mi nećemo pisati ovo što su oni napisali, što je prosto nemoguće realizovati. Ovo da imate budžet od 10 milijardi dinara, ne od milijardu, ne možete da realizujete. Ali je bitno dobiti i vlast po svaku cenu, posle puj pike ne važi. Ne, mi ćemo taksativno pobrojati po prioritetu sve probleme koje građani imaju i reći ćemo to je realno, to može, to ne može. Mi to potpisujemo kod notara i idemo dalje. Ja ću vam reći. Mislim, ako ostane ovakav izborni zakon, teško je kontrolisati, mislim, jer odbornik je vlasnik svog mandata, ljudi su ljudi, vi tu ne možete, jedino što može neka organizacija koja ide na izbore je da bira kadrove, da dobro razmisli ko će da bude na listi. I kad sam s Milovanom razgovarao o tom Savezu za Ivanjicu, moj jedini uslov je bio da u Savezu ne mogu ljudi koji su se obrukali kroz svoj politički ili neki drugi. Šta znači obrukati? Pa, prodavali se, radili nečasno, hvatani u krađi,
imaju jako loš imidž u ovom gradu. Znači, mene je to dosta koštalo, jer sam često imao oko sebe dosta tih ljudi koji su negativci i nekako čovjek, znači, ovog puta mi ne pada na pamet da uđem na neko izbor, neku listu, a da tamo budu ljudi za koje ovaj grad ili ovaj narod ne misli meni sve najbolje. Meni da pada znači, to... na pamet da produžimo ovu emisiju preko svakog roka koji mi je stavljen na raspolaganje, zato vam se, gospodu, zahvaljujem. Hvala i tebi. Zahvaljujem se i predstavnicima vlasti koji večeras nisu bili tu, i to ima nekakvu svoju poruku i to ima nekakvu svoju težinu. Nadam se da će sledeći put ekipa da bude na okupu, ne znam da li će opozicija biti u baš ovom sastavu, ali vlast, pretpostavljam, da hoće. Poštovani gledalci, do tog trenutka dok ne uspemo da na jednom mestu sučelimo argumente vlasti i opozicije, želim vam prijatno veče i hvala na vremenu, pažnji i strpljenju koje ste nas posvetili u prethodnih 60 minuta. Hvala.